Tampoco chamou no makeup makeup look. Looking ugly as fuck. Essence Brow Soap. Začešljavam ovako obrve. Kad vam kažem da radim no makeup makeup look, bukvalno mislim na no makeup. Tarte korektor. Ja sve ovo radim samo da ne bih izgledalo ono neuredno. Inače kao... Mrzi me da se šminkam. To je to. Ovoliko korektora, to je to. Huda setting powder. Stavim to ispod očiju. Zašto? Ne znam. Kula bronzer. Uzimam bukvalno neku najveću četku i samo roknem ovako. Svuda po licu. Znači to. Ovo Benefit rumenilo. I isto tako ga samo roknem. To je to. Dan. Pusto u okviru malo ovom olovkom. Stavljam ovaj sjaj. Naravno malo highlightera. Stavljam Charlotte Tilbury. Vrh nosa. To je to. Ovo je actually prvi put da sam ja uspela da napravim pege. Loving the look.